Čekaj. Okej, okay, da, ne, jasne. Pa, čekaj, 3, 4, pozor. Eto. Ajde. Izlazi iz oksana. Gde smo i uopšte stali? Pretali smo kurca. Čekaj, kako se uopšte... Kako se brani uopšte? Ja ne mogu da branim s ovim sranjem. Pa... Ja ne mogu branim zato što je u dve ruke. Zato što ti igrao sa joystickom. Ne, nego zato što je u dve ruke. Kad imaš u jednoj ruci, onda možeš da braniš. Ne razim. A trao od onog... vam. Ajdemo do Old Dragon Slayera. Pa hajde. Čekaj, gde on uopšte bi... Da, ajde, na bonfire. Ajde ubijemo one. Koga? Ne! Ajde ubijemo one. Ne! Pa moramo se na nečemu izvežbati, evo te. Ček, koga da ubijemo? Samo je prati. Hej, ja vodim. Aha, one debelanere. Okej. Okay. Idi. Zato što nije hollow. Idi! Nije hollow. Idi! It's not cool if you're not hollow. Ha, zajebao sam te. Jedno pitanje. Koji je naš smisao ovog gameplaya? Burec. Šta? Mislim da treba... Aj vrati se do bonfire-a, majke ti. Čekaj, treba vam. Aj vrati, Burec, oće vam... Sad si me zajebao. Oće vam trebati ono 58 godina. Pa nije treba samo vrata da otvorimo. Treba da otvorimo ono 10 vrata. Pa, ovim tempom, da. Zašto mi to na desni klik? Na levi. Čekaj, sad levi. What the fuck? Zato što moram ja da držim shift. Aaaaaa, okej. Okay. Wow. Ovo još zajebanije. Ovo još zajebanije, jebo mamu. Haha, juhuhuhu, ovo ne valja. Update, ja sam tastatura, ovaj faggot je miš. Hoćemo do bonfire-a odmah ili? Prvo do bonfire-a. O! Oh, fucking hell! Brzo do bonfire-a, brzo do bonfire-a. Brzo! A! Okej. Okay. Okay. Da, ali čekaj. Ne stavim pivu. Okej. Okay. Tačno sam trebao kupiti još jedno, brate. Pa. Jaj. Ej, dolja. Brate, uzdao sam se u čoveka u kojeg se nisam mogu uzdati. Dobro mi peče. Jeste dobro i ovo? Čekaj. Brate, 6 sati ujutro, a ono spavaš da, kod brate, mazina. Da, brate. Ono, ajde idi kući, mama i tata će mi se vratiti. Eto, drži pivu. Joj, smrdi na kanalizaciju. Joj, prdno si, ja? Joj, ne valja. Op! Čekaj, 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 čekaj! Sad. Šta radiš? Pa pucaj ga, jebo ga! Pa ne mogu! Pa šta? What the fuck? Joj, jebate! Zašto neće? Pa pucaj ga! Udi. Neće! Ovo mi radi! Ajme, aj na bonfire. E, pa on će si ići bonfire. Stisni, stisni, bonfire. Okej, okej, okej. Viš što je stao tamo. Ko, ooooo, baš moraš da vidi. Ajme ovako smišljeno. Attack. Stavi na P. Zašto ja da stavim na P, jebote? Ko? Left click. Joj, gospode, mili bože. Čekaj, stani, aj... Joo, probam ovog pedera. Čekaj, ne! Pa pusti... Pa je, moraš da ga sad, ciljaš! Sad. Pa ti ga ciljaš, ne ciljam ga ja. Fuck, skači! Pa jebem te usta, imaš jedan posao! A je. Uđo! Dobre. Kako okay. Je to na gag for, brate? Što? Imaš jedan posao. Ubiću te. Aj trči jebo mamu, nemoj da hodeš po neki... Ajde ubijem ovog. Ne, ajde ne ubijem. On je vežba. Ajde dođi vam. Ne, ne, pašćeš! Neću. Neću da idem tamo. Neću! Pa sam mapu. Neću da idem tamo. Okej, okay. Gle koliko nam je health ostalo. Pa dobro, koliko... kako ćemo da se healujemo, aj stani. Aj drži ono dugme što si držao. Okej. Okay. Evo ga. Jesmo mi nabuđili Estus flaskove. Da, jesmo, ajde. Imamo samo 3. Da, zjebio ovog lika. Pa imamo tamo još 3 i 5. Zjebio onaj lik koji samo i trči. I 8. Trči. A. Oh, falling. Opa! Falling a kitty. Jo, dobro, pazi koliko puta smo imali bliskost. A! Okej. Okay. Ček, pazi ovo, pazi kako ću izajebati je. Hop! Aj, teško njih zajebati u pičku materiju. Pazi, ovo kako ću zajebati. Ajde. Majke mi. Ajde.
A ne, u stvari njega moramo da ubijemo. Ne, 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 njega moramo da ubijemo. Okay. Da bi nam se otvorilo ono sranje. A ne, moramo. Zapravo moramo. Ajde, ubije ga onda. Pa ne, tamo! Pa stani, pa, stani! Skači! Ne, okej, okay, ne moram. Pa ne moram za ove skakati. Sad, ajde. Okej, okay. Moraš ti upravljati sad sa ovim... Čekaj, stani, stani! Okej, okay, okay, ne vezam. Mislim da nas prate crazy. Okej. Okej, okay, ubit ćemo. Čekaj, eno ga, eno ga, eno ga. Ajde. Okej. Okay. A će nas skinuti. Ovaj i ovaj je glasniji od nas kako igramo. Skači! Trči! Šuk pičku bateri. E, otvaraj ovo sranje, ovde ima onaj, onaj key. Ne, a evo, stiska. Ne znam kako se zove. I ovo ću ti jebem ti mater u pičku. Ring of Binding, otvori inventory. Ma kakav inventori, matori, ganjaju nas. Ne ganjaju nas više, boje se, boje se. Glega, boje se. Samo otvori inventori. Ne znam kako, čekaj, piše mi se. Ne, pa, nemoj sad. Čekaj, čekaj, kreni se. Aaa, doće pička. Veri mi, ovo je lako, ovo je... Doće pička. Ajde, ajde. Da stani. O, pa nemoj na tu stranu. Paj se do, paj se do, paj se do, paj se do. Vidiš, buni se, ne znam gde da igra. Ne znam gde da igra. Aha. Šta radiš? Ja sam mislio da ćemo razbiti pojs. Pa kakav pojs? Nema pojs, lik je pojs! Lik je pojs! Okej, okay, ajde ovaj, ajde... Evo. Ne, ne, ne to, mentolo. Nego? Nego drže se na healujem. Gacu! Grifiso! Sasuke! Orihime! Ichigo! Ichigo! Jebo mamu, i ovo. I ovo će nam biti od sada guest koji će spavati. Ajde, pre zaspo, brate. Bolje. Ok, da. Ajde, ajde, idemo. Davaj, davaj. Ajme, dio smijem. Znam kako protiv njega. Udri ga dok ne umre, brate, mamu mu jebi. E sad pazi, skoči. E, teo sam. Joj, ja smo. E, teo sam. A smo, mi gotovi, burac. Ubi. Bum! Bjež! Bjež u pičku. Joj. Joj. Pa drži odbrano. Drži citrlo, drži citrlo. Ne, ne, u stvari sad nemoj. Sad, sad, Estus. Ajde, drži. Estus. Fuck! Ajoj. Dobro, bar imam malo više od prošli put. I, pa nije da. Nas! Da. A la laže kurva je, sad ćemo ga ubiti. Samo trčimo. Pogledaj, tresi mi se gajba. Ne, ozbilj, malo tresi. Komši je zavu komunalce. Dobijemo. Paj se dao, paj se dao, paj se dao. Evo opet taj lik! Evo ga, dođi vam, dođi vam, dođi vam, dođi vam. Aha, puko si. Opa, biješ! Okej, okay. Ne, pusti, čekaj. Pusti, pusti, pusti. Idemo da uzmemo duše. I uzmi duše. O, bože, duše. Aj. Sa... Ne! Bum! Joj, ne, ne, pa nemoj, stranu. Nemoj da upravljaš. Gle, ne upravljam ja! Joj, joj, ja stek sa... A, okej, okay, mi smo na... Da. Okej, okej. Okay. Treća sreća, brate, kažu... Tri puta oh, Bog ja. Udara, brate. E, ti znaš kako smo mi najavili s ovim Great Swordom? Zato što Great Swordovi se manipulišu sa VASD i sa Mišem. Oni se upravljaju sa oba ova kurca. Mi smo najebali. Mi smo, brate. Mi smo najebali. Mi smo, brate. Trči. Da. Neka. Ajde. Vere mi. Gaga, gaga. Aha. Roki, roki. Ne, u stvari ja ću držati gard, ja. Aha. Udri. Pa ne. E, sad ga udri. Ok, sad, sad beži. Aj, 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 aj. Aj, aj. Aha.
Aaaa, zajebo nas je. Ovo udrizao sam ga, brate. E, da ja skačem, jebate. Joj, Ljubo. Beži! Beži u pičku materinu! Pi, pi, pi! Pi, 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 pi! Beži u pičku, kurac! Beži! Pa nemoj ga targetovat, jebote otac! Pa nemoj ga targetovat! Straight out of Surrey, a gentleman rhymer named Mr. B, friendly with chaps with an air of mystery.